Pozdrav, ja sam Irena Abramović, logoped i Martemeoma praktičar. Ovo je moj drugar za kojeg nismo verovali da će progovoriti, a on sada ne da govori reči, rečenice, nego smo došli do toga da danas on želi meni da ispriča priču koju je čitao sa mamom i tatom. I, koju ćeš priču da mi ispričaš? Zlatokosu i 3 medveda. Zlatokosu i 3 medveda? Da. O, stvarno, ajde. Kako ide ta priča? Ovdje duboko u šumi, u kolbi, živo je porodica medveda. Bravo. Tata medved, mama medved i beba medved. Da? Kako to bilo lepa kolba sa žutim, sa zavesima. Kako, bila je žuta koliba? Bila je lepa koliba sa žutim zavesom. A, bila je lepa koliba, aha, ajde još jednom polako da mi kažeš. Bila je lepa koliba sa žutim zavesama. Bilo seka, i sa sepem, i sa žutim, i bilo je. Dobro. I šta su radile mede? I otišli u šetnju. Otišli su u šetnju, dobro. Mede su otišli u šetnju. I onda su se vratili. I onda su se vratili. I kad su se vratili? Onda su pogledali kašu. Pogledali su kašu. I pogledali stolicu. I pogledali su stolicu. I pogledali krevete. Dobro. I šta je rekao tata kad je pogledao kašu? Neko je iz moje činije. Neko je jeo iz moje činije. A šta je mama rekla? Neko je iz moje činije. Neko je... A beba kaže, on neko pojeo kašu iz manje činije. Neko je pojeo kašu iz manje činije. I onda su pogledali stolicu. Dobro, i kad su pogledali stolice, šta su kazali? Tata medved je kaže, neko je sedao na mojoj stolici. Tata medved je kazao, neko je sedeo na mojoj stolici. Aha, a mama medved? Kaže, neko sedao i mojoj stolici. Neko je sedeo i na mojoj stolici. A beba kaže, neko, po moju, beba medved. Beba medved kaže, neko je polomio. Neko pomomio Tako je. Stolicu. Tako je, ajmo još jednom. Neko je polomio stolicu. Pomomio stolicu. Dobro. A kad su otišli da vide krevet? Onda tata medved kaže, neko spao u mom krevetu. Neko je spavao u mom krevetu, a mama medved? Kaže, neko spao u mom krevetu. Neko je spavao i u mom krevetu, a Maji medvedić? Kaže, neko spao u mom krevetu. Neko spavao u mom krevetu. Pa ko je to bio? Zlatokosa. To je bila Zlatokosa. Pa ona je nestašna. I iskočio iz kreveta. On je okom požao, iskočio i potrčao na bliže. Ona je skočila sa kreveta I otišla u šumu. i skočila kroz prozor i otišla u šumu. Aha. Jao, i onda gde je otišla? Kući. Kući. Kod koga? Kod mame. Kod mame. Šta je kazala mami? Mama, šta se desilo kada toga? Mnogo se kasnila. Aha. Mnogo se bila sa ti samo. Mnogo si zakasnila, ja sam se brinula, tako je kazala mama, jel da? Mama, vidjelo je toliko medveda u šumi i upustila i trčala. A ona je kazala mami da je bila kod medveda u šumi i da je onda trčala i trčala. I
Ubrala je cveće. Aha. I onda je otišao da opere ruke i da reče i da ode u krevet. Aha, onda otišla da opere ruke i da ode u krevet. Jel posle slušala uvek mamu? Dete, uvek je slušao mamu Juku. Da, jel ti uvek slušaš svoju mamu? Dete, uvek je slušao mamu Juku. Uvek slušaš mamu Joku, nego šta, tako i treba. Bravo. Evo, drugari, kao što vidite, imaju i priče sa srećnim krajem. Jel tako, Ogi? Dete, Baci 5. Da. imam